Ja sutra kad bi uradila i rekla, ja sad idem van, ja nemam podršku nikoga. I moram da se nosim sama. Ja to ne mogu da uradim. Razumeš? A popizdala se 1000 puta i popizdeću još 1000 puta. Ja to ne mogu da uradim. On može, ima tatu koji će da izvodi 10 soma ovako i kaže, e, sine, izađi, boli te c***a, nema 10 soma. Tata, nema 10 soma. Pa nemam i ja. Pa čekaj, ja koje me c***a, onda je sad tu. Pa šta sad ti? Šta se šta? Ti misliš da bude on platio nešto, ne me c***a, ti ne me to da c***ac. Sve mi preko. Ne znaš priču, ne znaš. Jo, ajde, Karadžođe, krenuću od tebe, mislim da si negde samo pozvani u smislu roditelj i dete u istom realitiju. Pa da. Neko napada dete, vrlovatno imaš kao apsolutno, roditelj. Postoji ta potreba da za odbranu svog deteta. Možeš onda deteta. Da razumeš Darka u celoj ovoj priči? Da, kako ne, kako ne. Ja smatram da je to normalno i da je to prirodno da otac brani svoje dete kako god da je, da i da je najgore, otac će uvijek stati u zaštitu svog deteta, to je plod njegove ljubavi. Međutim, moje neko iskustvo je da ja sam sa mojom čerkom imao taj problem da je ona odbijala tu bilo kakav vid saradnje i smatrala je da meni tamo nije mesto, da ja de facto da nju na neki način smetam. Znaš, dok nismo ušli u neku, da kažem, dok se nismo upoznali na taj reality način i onda je totalno se promenjila priča u tom nekom konstruktivnom, pozitivnom smeru i jednostavno da ona je pronašla da sam ja nju i tekako tamo potreban, da možda je gledala neke moje, da kažem, stavove posle tog njenog famoznog, da kažem, diskvalifikacije izlaska i onda je videla da jednostavno otac ti je ipak najveći prijatelj i otac je najbliži neko, tako da mi prvenstveno treba da budemo prijatelji našoj deci i da ih savjetujemo, da ih učimo, da ne prave, ne ulaze neke greške koje smo mi nekada ulazili.